priču mi je ispričao ortak. Čuo je od svog ćaleta, a priča se dešava u ćaletovom rodnom selu. Ne znam koje je selo u pitanju, ali mislim da je u pitanju okolina Valjeva. U selu je umro čovjek i rodbina je naravno počela da priprema za sahranu. Dvojica ljudi su otišli do najbližeg pogrebnog preduzeća i kupili sanduk. A kupili su još dosta stvari koje su bile potrebne za sahranu. Sanduk su natovarili na kamion i krenuli ka selu. U putu ka selu počela je da pada kiša. Dok su se vozili, primetili su čoveka koji stopira. I naravno stali su mu kako ne bi pokisao ili ceo vek čekao na kiši, ko zna koliko još dugo. Čovjek je pošao u kabinu, a oni su mu objasnili da nema mesta u kabini zbog stvari, pa ako mu ne smeta da sedne pozadi. Upozorili su ga da je pozadi sanduk, kako se ne bi uplašio. Čovjek, pošto nije bio plašljiv, zahvalio se ljudima i seo pozadi. Pošto je kiša počinjala sve jače da pada, a na kamionu nije bilo cirade, čovjek je otvorio sanduk i legao unutra. Nastavili su vožnju i posle nekoliko kilometara ponovo su naišli na stopera. Ponovo su stali, objasnili čoveku da može jedino u prikolicu. Rekli su mu da je pozadi sanduk, ali da ima već jedan čovjek pozadi pa da mogu da pričaju. Stoper se popeo u prikolicu i seo. Posle nekoliko minuta čovjek koji je ležao u sanduku je pomerio poklopac i upitao svog novog saputnika: "Prijatelju, jesmo li stigli?" Čovjek se uplašio, skočio iz prikolice i poginuo. A šta vi mislite? Šta bi bilo kada bi se nekome od nas to desilo? Baš smiješan način da se umre. A vi, ukoliko vam se dopada sadržaj, udarite like, kliknite na subscribe, jer vama ne znači ništa, a meni znači puno. Volim vas i ljubi Vučić.